Pa generalno kada pričamo o održivom razvoju, mislim da je to tema koja je danas izuzetno aktualna, svakako se tako i posmatra. Generalno kod održivog razvoja nešto što prvo pomislim kada čujem taj izraz je definitivno održanje bolje budućnosti za ljude. Prosto i kroz te neke agende održivog razvoja, te principe koje se poštuju, koje su definisani, zaista idemo ka tome da se stvori neka bolja budućnost i da zapravo imamo neku stabilnu priču sa kojom možemo da funkcionišemo, da se stvaraju novi projekti za mlade i da je to nešto što zapravo stvara neku perspektivnu priču za one koji će tek doći kod nas. Dobro, a šta misliš da je tvoja uloga kao nekog ko je bio deo? Možda nam kažeš malo o tvom nekom razvoju u tom smislu? U održivom razvoju možda imam i više konekcija nego što sam ranije mislio da imam. Negde sa te, ajde da kažemo, naučne strane, negde sa strane omladinskog aktivizma, ali ajde da krenemo negde od početka. Negde sam se sa održivim razvojem prvi put susreo kroz pisanje istraživačkih radova, gde sam se dotakao nekih tema kao što su briga o zdravlju ili neka, ajde da kažemo, ravnopravnost. U suštini bavio sam se obnovljivim izvorima energije kroz svoj istraživački rad i kroz svoju naučnu delatnost do sada. Bavio sam se novim sistemima za upijanje solarne energije, za njihovo pretvaranje i prosto je to neki, ajde da kažemo, moj početak u sferi održivog razvoja, odnosno u priči da zapravo idem ka tome da to je nekoj, ajde da kažemo, energetskoj strani održivog razvoja. Nakon toga sam krenuo da se bavim volontiranjem. Volontirao sam na različitim festivalima i na mnogim događajima koji zapravo upotpunjuju taj princip ravnopravnosti i te neke boljeg osnaživanja među ljudima. I negde sad, evo, poslednja priča sa kojom se bavim trenutno je to neko udruženje mladih, Akademija za tehnološki razvoj i multidisciplinarno obrazovanje, odnosno ATOM, udruženje sa kojim prosto pokušavamo da stvorimo tu pravu ravnopravnost i da pružimo jednake mogućnosti svima, odnosno da im damo priliku da se oprobaju u stvarima u koji vole, odnosno a nemaju priliku da se zapravo upuste u to polje, da ih nekako, da kažemo, gurnemo u svet nauke i da im pružimo mogućnost da zapravo razvijaju svoje ideje. A šta je, možeš da nam objasniš odakle Atom, kako Atom, kuda dalje Atom? Atom je, pa ajde da kažemo, neka priča kao ono kada pričamo o Microsoftu, krenulo iz garaža. Stvarno krenulo iz sobe, napisali smo svu dokumentaciju za otvaranje u roku od par sati i krenuli smo da se bavimo time. Mi smo svi ekipa iz istraživačke stanice Petnica i nekako smo krenuli sa tom pričom da želimo da zapravo pružimo ono što smo mi dobili. Odnosno, mi smo dobili tu mogućnost da zapravo razvijamo te ideje od kojima smo radili, da čujemo nešto novo, da uđemo u neki kontakt sa ljudima istih interesovanja i da razmenimo neka iskustva i da evo danas ta saradnja dovede do nekih sjajnih projekata, sjajnih priča koje i dalje teku. Hteli smo da stvorimo neki hub, neko mesto gde će zapravo moći da ljudi, da se mladi udruže, da stvore neka nova iskustva i da evo u krajnjem slučaju kao ovo sad o čemu pričamo, da bukvalno sednu i da na nekoj popodnevnoj kafi zapravo razmene svoje ideje. Krenulo je sa tom zamisli, na kraju su se te ideje razvijale, odlazilo je u raznorazne ambiciozne ideje i predloge. Naš krajnji cilj je da Atom postane mesto koje će imati neke, recimo, opremljene laboratorije, neke male radionice i kroz koje će biti dostupne svim članovima našeg udruženja i imaće mogućnost da ih zapravo koriste konstantno, bez nekih limita i bit će im pružena sva mogućnost da zapravo rade na svojim projektima, svi resursi, sva oprema, da bi na kraju taj neki naučni značaj koji oni donesu zajednici mogli da prikažu na nekoj konferenciji ili da uzmu neko mesto na nekim naučnim skupovima koje će im zapravo doprineti u razvoju lično. Razumem. A koje ti probleme primećuješ oko sebe kad je u pitanju održivi razvoj? Da li je to, ne znam, zagađenje životne sredine, da li je to energija, da li je to, ne znam, reciklaža, šta ti vidiš kao? Pa trenutno, u suštini, te neke probleme koje sam ja prepoznao su upravo ono čime se bavim trenutno. To je neko, da kažemo, kvalitetno obrazovanje, to je neko zagađenje, odnosno neobnovljivi izvori energije, nešto što zapravo predstavlja jako veliku zabrinutost među populacijom. Ajde da kažemo, kvalitetno obrazovanje, stvarno negde smatram da
baš kroz taj atom možemo da donesemo to što je u suštini neophodno. Neka praktična primjena naučenih znanja, neka ideja, mogućnost da se da zapravo puna sloboda učesnicima i članovima i da se kroz zapravo taj princip i taj način rada stvori neka kvalitetniji put za obrazovanje. A da li misliš da je to možda način da mladi više učestvuju u donošenju odluka na temu održivog razvoja i kako? Definitivno jeste, zato što kada pričamo o održivom razvoju, krećemo da rešavamo neki principe, neke probleme koji se javljaju u vezi njega. Kada rešavamo neki probleme, uključujemo još neke ljude u to rešavanje, upoznajemo ih sa principima održivog razvoja, upoznajemo ih sa tim šta je održivi razvoj. Kasnije će, kada se završi taj neki projekat, oni će prepoznati neki svoj problem, klasifikovat će ga u neki od segmenta održivog razvoja i moći će da nastave da rade u tom pravcu i zapravo stvaramo neku mrežu mladih ljudi, neku mrežu ljudi generalno koji mogu da se pozabave tim problemima i da razmišljaju u pravcu toga da kada pokupe inspiraciju sa jednog mesta, mogu da razviju, mogu da forme svoj tim, da naprave svoj događaj na kom će moći da realizuju tu neku vrstu radionice koja će pomoći, odnosno neku vrstu dešavanja ili akcija koja će doprineti, da kažemo, štikliranju tih problema u okviru održivog razvoja. A koliko misliš da su mladi danas zainteresovani uopšte za održivi razvoj? Smatram... I da li imaš osjećaj da se njihov glas čuje, ako uopšte imaju potrebu da se čuje? Kako? Da. Smatram da su zainteresovani, ali negde prepoznajem problem da možda nisu dovoljno upućeni u mogućnosti koje imaju. Dosta mladih koje poznajem i sa kojima radim ne znaju da imaju mogućnost da koriste određene prostore u gradu da bi realizovali neke svoje ideje. Ne znaju da su okruženi ljudima koji bi na jedan telefonski poziv mogli da im pomognu da budu volonteri na tom događaju, mogli da im pomognu u organizaciji ili da nekim svojim iskustvom doprinesu tome. Zapravo smatram da su stvarno dosta zainteresovani za održivi razvoj. Smatram da imaju dosta ideja koje mogu da doprinesu tom poštovanju agende, ali negde stvarno mislim da im fali te priče o njihovim mogućnostima i priče o tome koliko zapravo oni mogu da doprinesu i koliko mogu da učine sa samo jednim malim korakom. Kada bi mogao da uvedeš jednu promenu u svom okruženju koja se tiče zaštite životne sredine, šta bi to bilo i zašto? Pa, ajde da kažemo, to je možda, sad se opet vraćam na onu priču, možda malo indirektna povezanost, ali ja bih opet išao ka edukaciji. Aha. Zaista smatram da je nemoguće kratkoročno doprineti očuvanju životne sredine. To je proces koji traje jako dugo. Ajde da kažemo, to neko zagađenje prostora i narušavanje planete je proces koji je sam trajao po sebi, tako da smatram da isto tako treba da traje i taj neki oporavak i neki doprinos boljoj budućnosti planete, tako da bih definitivno ulagao u obrazovanje mladih ljudi koji će moći da nastave tu priču o očuvanju planete i koji će moći da doprinesu nekom razvoju, da opet kažem vide mogućnosti koje mogu da urade u tom okviru zaštite životne sredine i da u tom polju dejstvuju. Kad govoriš o tome, da li misliš, u stvari, šta misliš koliko doprinose ovakvi formati, recimo podcasti, društvene mreže i slični neki mediji koji mlade prate na podizanje svesti o zaštiti životne sredine kod mladih? Da li misliš da utiču i šta misliš u kojoj meri? Pa definitivno utiču. Podcasti generalno su jedan jako zahvalan format koji zapravo pruža mogućnost slušanja apsolutno bilo gde. Mislim, znam dosta mojih prijatelja koji voze i slušaju podcast umesto muziki, baš su se onako infiltrirali u našu svakodnevicu. Definitivno imaju nekog značaja. A sad ja sam neko ko možda više praktikuje priču uživo. Ja više volim da sedem na kafu, da popijem kafu sa nekim i da kroz taj neki spontani razgovor, kroz tu neku neformalnu atmosferu, dođemo do nečega što zapravo može da bude inspirišuće. Mislim, stvarno jako puno puta mi se desilo da sednem na piće sa prijateljima i da dođemo do nekih ideja koje su apsolutno neverovatne. Tako da a u sklopu zaštite životne sredine mislim da je definitivno podcast nešto što je super za neki razvoj ambicije, entuzijazma, ali za neko dejstvovanje je prava priča u stvari format uživo. Ok. Koji ti je omiljeni cilj održivog razvoja iz agende?
Pa sad ću opet da se ponavljam. Ajde, nema veze. Ali definitivno je znaš da. kvalitetno obrazovanje. Aha, Da. dobro. Ja sam neko koji kroz neki naučni rad i kroz rad sa mladima se bavim obrazovanjem mladih. Onim neformalnim obrazovanjem, onim svakodnevnim obrazovanjem i onim nekim, ajde da kažemo, van nastavnim aktivnostima. I opet negde mislim da je stvarno obrazovanje u svakoj sferi, bez da li je to privreda ili medicina ili opet obrazovanje o obrazovanju, nešto što je zapravo izuzetno značajno u održivom razvoju. Gde sebe vidiš u budućnosti kada je reč o doprinosu zajednici u kontekstu održivog razvoja? U budućnosti sebe vidim kao nekoga ko pokreće mlade. Vidim sebe kao nekoga ko donosi neku ambicioznu priču među ljudima i pokreće entuzijazam među njima. I vidim se kao neko ko možda nekim svojim savjetima ili nekim iskustvom koji bih do tada imao, bih inspirisao ljude da se pokrenu na isti način kao što se ja trudim da budem aktivan u zajednici i da na taj način zapravo doprinesemo svakoj od tih tačaka održivog razvoja.